za fabrikom, tuge za njivom, tuge za Srbijom. Nikad više straha u Srbiji. Straha u ovih 8 godina govorili su još ih osiromasite, kad budu gladni i bedni, goli i bosi, daće vam Kosovo i Metohiju. Nikada! A nećemo da budemo ni gladni, ni bedni, ni goli i bosi. I zato vi volite svoju Srpsku radikalnu stranku. Zato što vas ne damo nikome i zato što ćemo da radimo iz dana u dan, iz noći u noć. Pokazat ćemo svima kako je trebalo ovih dugih godina voditi Srbiju. Ne bismo danas bili da nismo ispunjavali najlošije uslove koje su nam postavljali. Ne bismo bili da smo išli i na istok i na zapad i na sever i na jug. Ne bi nam danas bio kraj. Danas bi se već otimali od Srbiju, outicaj na Srbiju, ali otimat će se, ne bojte se, već im sada nudimo. Otvorili smo Srbiju za svaki kapital, ne tražimo pasoš kapitalu. Neka dođe, ako ima interesa, ako hoće da zaradi, ako hoće profit da izmese, da ga uloži, da radi šta god hoće s njim. Dobrodošao je u Srbiju, nama samo treba posao, ne treba nam milostinja, ne treba nam donacije, nećemo sponzorstva, umemo mi da radimo, umemo mi da zaradimo. U Srbiji ko radi, taj će da zaradi. U politici ko najviše radi, taj će najbolje da prođe na sledećim izborima, a ko to radi više od srpskih radikala.